Ono što je jako važno da se uskladi sa zakonom jeste da se omogući grejanje i na alternativni energent. Sada je mazut, kakvi su planovi u tom pogledu? Pa ovako, svi znamo da je u poslednjih par godina gradska toplana koristila sredstva iz KfW kredita, imali smo nekoliko programa i koji su omogućili da toplana Pirot, što se tiče tehničko-tehnološke opremljenosti, bude jedna boljih od u Srbiji. Zamenjen je veći deo toplovoda, izgrađena je nova energana, nabavljeni su novi kotlovi. I mislim da je u tom pogledu možemo se pohvalimo da Pirotska toplana je stvarno na jednom visokom nivou, baš što se tiče tehničko-tehnološkog aspekta. Od prošle grejne sezone ceo grad se greje, znači iz ove energane, energane Senjak. U toku ove godine završili smo i parterno uređene energane, završena je upravna zgrada, tako da je i svi zaposleni kompletna toplana se nalazi na jednom mestu, to je ova energana Senjak. I od prošle sezone, evo vidimo i ove sezone, apsolutno nema nikakvih problema što se tiče isporuke toplotne energije. Što se tiče daljih planova, obzirom da smo na izmaku ove godine, 2018. sumiramo rezultate šta je sve urađeno, mislim da je dosta toga urađeno, a naravno pravimo i planove za sledeću 2019. godinu, gde je svakako u planu ono što sam i ranije najavljivao, to je uvođenje novog energenta. Priprema se neka početna dokumentacija i za prelazak ove energane na gas i za prelazak na biomasu, što je su više puta i naši osnivači iz gradske uprave najavljivali. Imamo neku početnu dokumentaciju, vagamo, tako da će u toku sledeće godine, ja očekujem da će energana Senjak imati i veći drugi energent. Ono što je jako važno, to je smisla sa obezbede sredstva. Da li je to skup posao? Pa znate kako to će da kažu projekti i studije kada budu bili gotovi. Što se energenta, komprimovanog naftnog gasa tiče i biomase, mi smo u nekoj početnoj fazi, imamo studije izvodljivosti, već imamo neke početne parametre koji su benefiti prelaska na takvo gorivo, a o konačnom nekoj finansijskoj konstrukciji još uvijek je rano da govorim.